Novi Smer je elektrotehničar obnovljivih izvora energije i mi smo svi svesni, pogotovo u ovoj sad situaciji, da je ta energetska nezavisnost veoma bitna i za državu, i za porodicu, i za pojedinca. To je elektroenergetski smer, učenici će steći znanja koji se odnose na elektroenergetske sisteme, na trafostanice, na razvodne table, motore, na svu opremu koja se odnosi na elektroenergetiku, ali će se baviti i solarnim panelima. Tu se situacija jako brzo menja, struja naglo poskupljuje, za pravna lica je tri puta poskupila, očekuje se da poskupi i za fizička lica, jer svi ostali energenti idu naviše, pa je to logično očekivati. S druge strane, ta vrednost, cena te opreme solarnih panela pada. Recimo, solarni panel od 400 W sada košta samo 200 evra i konverter košta 1000 evra. I period otplate za jedno domaćinstvo je 4-5 godine, što nije mnogo, a smanjivaće se kako raste cena struje, a pada cena ove opreme. Tako da imaju motiv da ugrade takvu opremu i domaćinstvo, jer se promenio i zakon. Domaćinstva mogu da višak struje šalju elektroenergetskom sistemu i da koriste u periodu kada nema dovoljno sunca. Zaokružena je ta cela priča. Industrija je takođe zainteresovana za uvođenje solarnih panela, jer su energenti sve više i više skuplji. Mi na zgradi imamo solarni panel. Ekonomska ne znam da li je ugradila već ili treba da ugradi, ali se stavlja solarni panel i na ekonomskoj školi. Verujem da će sve škole to ugraditi, jer to je u interesu grada da smanji izdatke za struju. Industrija takođe. Tigar planira i predvideo i ulaganje u tom smeru. Nije to u pitanju samo korišćenje energije sunca, treba da se koristi energija vode, energija vetrova, korišćenje biomaterijala, postrojenje za biomaterijale. I to je jedna tema koja je jako interesantna, očekuju se subvencije države u tom smeru i za fizička lica i za privredu. Smatram da je to pravi potez i očekujem najbolje đake na tom smeru.